Poštovani gledalci, ovo je kanal Srbija Global, ja sam Aleksandar Šargić, sa nama je danas Nikola Simićević, većina vas ga verovatno zna. Često obrađujemo slične teme, Srbija je bukvalno na ivici propasti, ja sam radio puno emisija o tome, radio je i Nikola. Došli smo bukvalno do ivice sunovrata, ali to nije bilo dovoljno domaćim bolševicima da povuku sve neophodne poteze, da Srbiju izvuku iz tog kataklizmičkog puta koji je pred nama, ali da ne bih ja dužio sad previše, ovo danas je zamišljeno kao jedan razgovor između mene i Nikole, znači nije neka forma intervjua, nego razgovor i pokušat ćemo da pričamo na jedan možda malo i opušteniji način, ali da uđemo možda malo i dublje nego što obično uđemo kada obrađujemo solo te teme. Dakle, Nikola, pre svega dobrodošao na kanal Srbija Global. Aleksandre, hvala ti puno. Ja sam, kao i gledalac, jedan od pratilaca ovog kanala dugo godina i evo po prvi put sam, ajde kažemo, i akter svega ovoga i kao što si rekao, dogorelo je, tako da smo odlučili da napravimo neku zajedničku emisiju i da publici koju najčešće i delimo negde, vi u većem obimu, ja u manjem, da njoj predstavimo neke stvari onako čistije, jasnije od onoga što predstavlja domaća propaganda. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba, na 470 strana po ceni od 2200 dinara možete naručiti mailom srbskaprodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo post ekspresom. Ono što je meni bilo, Nikola, fascinantno, to je, gledam ovde sa strane mi je monitor, pa gledam ministarku energetike sa onom izjavom da nam slede najteže odluke u istoriji. Pored svih onih prelazaka preko Albanije, pored svih onih strašnih događaja prvog, drugog srpskog ustanka, pa posle svetskih ratova, balkanskih i tako dalje, ovo kažu da je najteže. Naravno, najteže jer treba da se odvežu od majke Kominterne. Ja bih to namjerno tako rekao jednim prostim, možda čak i uličnim jezikom, ali kako si ti to doživeo, tu izjavu i opšte, ovako interesuje me tvoj neki lični doživljaj, ti si mlađi čovek, ja imam skoro 50 godina, ti si skoro pa duplo mlađi od mene, u stvari duplo. Kako si ti to lično doživeo? Ja znam kako sam ja, znači ja to doživljavam sa jednom neverovatnom tragikom i besom. Pre svega, meni je najjača reakcija, u stvari agresija, jer više nemam snage za to da gledam to i da trpim. A kako si ti, recimo, kao mlad čovjek to sve doživeo? Tvoj lični doživljaj me zanima. Da, pa po meni je to jedan kontinuitet promašenih poteza i ove i prethodne vlasti, dakle politike koja navodno prodaje NIS da bi nam Rusi sačuvali Kosovo, a zatim ostajemo i bez Kosova, i bez NIS-a, i bez države na kraju svega toga. Vučić i aktuelni režim najčešće vole da donose takve nekakve istorijske govore, neverovatne odluke, a u stvari vidimo da nas svaka od tih odluka vodi u doslovno potpunu propast, vodi nas u mrak, u ekonomsko ropstvo, u potpunu zavisnost i jedna od tih zavisnosti koje se događaju u politici je nešto na što sam ja mnogo puta do sada skretao pažnju javnosti, a to je diplomatska izolacija. Naravno, u svetu u kome danas živimo, gde je ekonomija povezanija više nego ikada pre, ta diplomatska izolacija nosi i ekonomske posledice koje će se u one sfere života običnog čoveka i tekako uplitati i to sada vidimo sa mogućim nestankom tih energenata od kojih živimo ne samo mi, već živi i industrija, žive, dakle, i pravna lica i svi ostali. Mislim da je ovo malo bilo i cirkus u samoj Skupštini, na što smo navikli, nažalost, sa našom Skupštinom, gde je Dubravka, Đedović, Negre, Handanović i sva ostala prezimena koje ima, govori o tome da će ona podneti ostavku, pa malo kao Bajatovića Vučić kritikuje, međutim, mi od toga nemamo ništa. Mi imamo od onih odluka koje oni donose, one su apsolutno na štetu naroda. Prilikom te diplomatske izolacije koju on vršio, mi smo došli dotle da su nas svi ostavili. Dakle, mi smo na potpunom cedilu i više nemamo šta da ponudimo bilo kome drugom. Nismo izvršili na vreme diversifikaciju naših energenata. Smatrali smo da će nam takozvana braća Rusi
na tacni nešto dati u svetu u kome ništa nije besplatno, sem onog sira u mišolovci, a znamo šta se desi kada uzmemo njega. Ali Nikola, sad je tu, postavlja se ono ključno pitanje, da li smo mi hteli da ne izvršimo, odnosno nismo hteli da izvršimo diversifikaciju energenata, da budemo jednostavni, mislim, za ljude koji možda ne razumiju te termine, da prosto Srbija ima različite izvore nabavke energenata i da ne zavisi samo od Rusa. Da li ovaj režim to nije hteo ili nije smeo? Po mom dubokom uverenju, imajući, da kažem, i 50 godina iskustva i dugo se baveći, da kažem, i tim istorijskim temama, ja sam ubeđen da nije smeo. Jer jednostavno, zašto bi neko sebe dovodio u ovako tešku situaciju pred kolaps privrede, kolaps ekonomije, mogući kolaps Narodne banke, o tome ćemo nešto da pričamo, i kolaps finansijskih institucija, kolaps plata i penzija, kolaps celokupne privrede. Zašto bi neko sebe dozvolio tako nešto, a Vučić je još u januaru prošle godine rekao da će biti traženo od nas da se Rusi povuku iz NIS-a. Moje duboko uverenje je da on to nije smeo. Sad, tvoj neki doživljaj cele te priče, hteo ili smeo? Ja se slažem s tobom. Smatram da je jedna diversifikacija koja je izvršena, to je moja pretpostavka, zapravo alokacija Vučićevih ličnih sredstava koji se nakrao, dakle, iz budžeta, odnosno od poreza koji plaćaju građani Srbije i od raznih međunarodnih ugovora i njegovih koruptivnih šema. I ne bi me čudilo da je jedan deo tog novca u Rusiji. Znamo da su neki prethodni vladari, pa možda ne Srbije, ali eto, Savezne Republike Jugoslavije, poput Slobodana Miloševića, svoju porodicu sklonili tamo, poput Marka Miloševića i slično. I verujem da je i deo novca koji Vučić ima, između ostalog u Rusiji. Mislim da su mu rekli negde tamo iza kulisa, ono što mi ne vidimo, ovi računi će biti zamrznuti i zaboravi na ta sredstva. A moguće da su tu bili još neke druge stvari. Videli smo izjave Marije Zaharove gde govori da se Vučić u Moskvi ponaša na jedan način, odnosno u Kremlju, a na drugi način na nekim drugim geografskim lokacijama. A sa druge strane, ja moram da skrenem pažnju našim gledalcima da svaki put kada su bili izbori, svaki put kada su bile neregularnosti apsolutno potvrđene, jasno je bilo da je dolazilo do krađe, Rusija zvanična, odnosno Kremlj, je govorio o tome da se u Srbiji sprema Majdan i da neko želi da obori Vučića, koji je suveren vladar, koji donosi odluke koje su u skladu sa interesom ovog naroda. Pa sad, ko priča tu istinu? Da li priča Vučić, da li priča Zaharova ili nas svi zajedno lažu? Ja bih rekao da je ova treća opcija u pitanju. Da, ali ti si sada, da kažem, stvari sveo na sadašnji moment, na ono što je, da kažemo, samo sadašnjost naša. Ja sam više aludirao na ono što je koren ovde problema, a to je činjenica koju stalno ponavljamo i često mi se čini da te stvari koje ponavljam možda budu i dosadne u nekom trenutku, ali posle kad vidiš koliko se slabo transferišu naše informacije ka široj grupi ljudi, onda vidiš i da nije suludo da se svaki put ponovi da ovde zapravo čitav bezbednosni aparat od koga Vučić najviše zazire. I znaš kako, Nikola, on te pare koje je verovatno transferisao delom i u Moskvu, da bi tamo u nekom trenutku se sklonio, znaš, para i možeš da se odrekneš, ali ovde mu život zavisi od postupaka i vlasti život, od postupaka ljudi iz državne bezbednosti, odnosno iz BIA, jer ja sam potpuno ubeđen, a evo puštao sam i onaj snimak u prethodnoj emisiji, gde se kaže da su mu Rusi direktno, ruski savjetnici iz FSB-a direktno rekli da napravi Ćaciland. Znači, ja nemam nikakvu dilemu da je ključni deo bezbednosnog aparata u Srbiji zapravo pod direktnom vlašću FSB-a. Jer mislim da njihovi mafijaški, recimo, postupci i ponašanje u celom svetu, tu pričamo i o raznim tovarima iz Venecuele i tako tih egzotičnih zemalja, ne mogu da idu bez obaveštene podrške iz Kremlja. I ja sam malo više aludirao na to, pa bih i tebe malo vratio na taj moment ukoliko želiš da to prokomentarišeš. Čini se kako vreme prolazi sve više
ili je možda to sve više očigledno nama. Postoji prodor ruskih, aj kažemo, medija u Srbiji koji su, ili proruskih medija u Srbiji, ali kažem koji su, tako reći, pod kontrolom možda ne direktno Kremlja, već upravo FSB-a, i da se taj narativ jednostavno u narodu toliko poprimio da je postao ravan istini, nažalost, velikom broju ljudi. Mi nemamo nacionalne frekvencije da možemo da dopremo do ljudi da shvate da stvari baš i nisu takve, već je neko uvideo da lako može našu, na neki način da kažem, naivnost da iskoristi u svoje svrhe. Tako da ne bi me uopšte čudilo, mislim da to uopšte nije opcija koju treba isključiti, a sa druge strane se našao u klinču jednog rata u kome je malo igrao za jednu, malo igrao za drugu stranu, a na kraju nije igrao ni za jednu ni za drugu u potpunosti, i gde će ga jedna i druga strana samo po meni pritiskati. Ali ako pogledate nacionalizaciju, a nacionalizacija bi trebala da bude stvar jedne države, dakle ne bi trebali druge države da se pitaju tu, Rusi nam ne dozvoljavaju da mi nacionalizujemo sam NIS. I šta onda reći na to? I sam Vučić neće da nacionalizuje taj NIS kao što je rekao danas na sednici, odnosno u danu kada snimamo. Tako da bih rekao da postoji vrlo verovatna mogućnost da to nije samo finansijski moment. Vidiš, on recimo je prihvatio ulogu da u Srbiji, što je danas i na sednici vlade jasno rečeno, mislim to vidimo svi, nismo ćoravi, ali je potvrđeno i od strane ministara koji su vrlo onako jednim gorkim tonom govorili o tome. Mislim da je ovaj Mali i ova Handanovićka, ali baš direktno da je Mali govorio o tome koliko je strašno da u našoj zemlji zapravo sve je bilo opcija za Ruse, sem da se NIS vrati Srbiji. Bilo nacionalizacijom, bilo kupovinom, ma na bilo koji način. Znači, sve je za Ruse bilo opcija, osim da se Srbima vrati srpski NIS. Znači, to ipak govori o jednom ropskom odnosu, koji mislim da sigurno nadilazi nekakve finansijske transakcije Vučića i prljavih tamo krugova, možda šta ja znam, par stotina miliona dolara tamo prenetih. Jer ovde je u pitanju, čoveče, cela država, glava je u pitanju, mislim, glave su u pitanju, mislim, baš je onako, kako da kažem, nadišlo sve. Inače, ajde sad da, kad si već to pomenuo, da pomenemo i ovo vezano za banke, čoveče, jer ja sam to pričao u emisijama, znači, Narodna banka Srbije, pošto posluje sa Gazpromom, odnosno NIS-om, čiji je Gazprom vlasnik, time krši te američke sankcije i zapravo svakog dana ili svakog jutra može da se probudi pod tim sankcijama, što bi onda dovelo Narodnu banku u koliziju sa drugim poslovnim bankama, znači druge poslovne banke, sve ove, ne znam, što rade ovde banke preko kojih primate i plate i penzije i tako dalje, bi prestale da posluju s Narodnom bankom Srbije, nastao bi bukvalno kolaps. I na današnjoj sednici je Vučić to priznao i rekao je da je ima kao neke fore još 7-8 dana da se sve to reši i da će onda da grunu i sankcije prema Narodnoj banci Srbije. A evo, ako možeš da uzmeš malo reći na tu temu i da malo produbiš celu tu priču. Da, apsolutno. Naravno, centralna, odnosno Narodna banka je povezana sa svim drugim komercijalnim bankama koje postoje u zemlji i mi smo, tako reći, sada u milosti ili nemilosti američkih sankcija. Amerikanci nam ih ne uvode uprkos tome što mi kršimo dogovore koje smo imali s njima zbog Gazproma i zbog NIS-a, odnosno poslovanjem sa, tako reći, braćom Rusima. Mislim da to možda izazove ozbiljne probleme, vidimo ih čak i u nekim drugim, recimo, zemljama Indokine ili generalno Jugoistočne Azije, gde dolazi do, čak se dešavalo tu i Libanu, zamrzavanja računa. I zamislite sada situaciju gde ne samo da se mi smrzavamo tokom zime, nego se zamrzavaju i računi, dakle govorim fizičkih lica, verovatno i tvoj, moj, svih koji gledaju ovde, a zamrzava se i jedan odnos koji od tog zamrzavanja možda postane i onako vrlo vreliji i vatreniji sa Zapadom, koji nas opet, kažem, okružuje. Rusi ne mogu da deluju ovde vojno, bile su te priče da će doći do Beograda, da će oboriti Vučića, a zapravo mislim da je realnost totalno drugačija jer ga brani na svakim izborima. Ajde Nikola, da se malo zadržimo na to, mislim da je to tvoja omiljena tema, zbog tvojih
komunikacija sa doktor Aganom, pa evo možda nije loše da se malo osvrneš na te deluzije i na tu, ne znam kako da nazovem to, mislim, to je jedna vrsta šizofrenije, rekao bih, koja vlada u jednom velikom delu srpskog javnog mnjenja. Te deluzije imaju svoje portparole, pa evo, skreni malo u tu uličicu, pa nam daj malo priču o tome. Ti to i pratiš šta se oni pričaju, šta se pišu. Ja se trudim da se izolujem jer nemam živaca, razumeš? Nemam ja više živaca za to, 50 godina imam. Da, pa to su zaista onako naučno-fantastične priče koje mislim da su zapravo pod jednim velom subverzivnog delovanja, ne mogu da kažem direktno Kremlja, mislim da su mnogi ljudi, ja ću se izvinjavam izraziti tako, korisni idioti i da žele da od ovog naroda naprave takođe korisne idiote koji će verovati u nekakve emocije u geopolitici, a ne zapravo interese. Svaka zemlja, uključujući i Rusiju, gleda svoje interese. I nije problem to što Rusija gleda svoje interese i ne treba od nje očekivati previše. Međutim, ako nam oni nešto obećaju i kažu i prekrše takve sporazume, onda mi moramo da uzvratimo nekom merom u skladu sa našim geopolitičkim mogućnostima. A ja ću podsjetiti naše gledalce da kada se ruska vojska povukla, i to ne samo s Kosova, već i iz Ugljevika u Bosni i Hercegovini, a tada je načelnik generalštaba Rusije rekao da Rusija više nema strateških interesa na Balkanu. Što znači, bilo kakvo poklanjanje njima, mislim, zaista, to je bio po meni poklon u velikoj meri, njima, ja ne vidim nikakvu logiku tu. Dakle, ništa nismo dobili za uzvrat. Tu su razne iluzije bile, da će se rat u Ukrajini završiti za 3-4 dana do 7, da će pasti Kijev, da će pući NATO pakt. Danas čini mi se da se NATO pakt proširio, čini mi se da je Rusija izgubila svoju sferu uticaja u Jermeniji. Evo baš juče, ako se ne varam, je pala na raketa ili deo rakete na ambasadu Azerbejdžana u Kijevu, a već smo imali vrlo zategnutih nekoliko situacija, i to baš tokom ove godine, pa i prethodne, jer su čak i ubijeni neki ruski mirovnjaci u Nagorno Karabahu, odnosno u Republici Arcah. Vidimo gubitak njihovog uticaja u Centralnoj Aziji, gde je s jedne strane Kina, a sa druge strane zapadne države, poput Francuske, SAD-a, Velike Britanije, preuzimaju tu primat malo po malo, čak dolazi do zamene PVO sistema. Njihov izvoz oružja, pored energenata, to su bile dve glavne stvari od kojih je Rusija zarađivala, je pao na gotovo minimum, iz razloga što, naravno, rat povlači velika vojna sredstva iz skladišta i, dakle, vojnih rezervi. I samim tim imamo ove odluke Evropske unije, gde na svakih otprilike 2 meseca u proseku dolazi novi paket sankcija, gde se sada targetiraju i druge zemlje, odnosno, kako bi to rekli, neke ćerke firme ili firme poput NIS-a koje su kupili Gazprom i ostali van same Rusije, gde će na kraju doći do blokada luka, bilo kakvih terminala za LNG, odnosno tečni prirodni gas. I kako onda možete da se vežete za takvu silu koja je u očiglednom propadanju? Ako pogledate priče o ruskoj ekonomiji koje su vladale na ovom našem prostoru, na webu, kako neki kažu, to je bilo da je ruska ekonomija najbolja, da je 4. u svetu i svake godine je sve bolja i bolja, a onda zapravo imate pražnjenje takozvanog nacionalnog fonda iz kog se isplaćuju između ostalog i penzije, i sledeće godine će taj fond trošiti 10 puta manje nego sada. Ne zato što je mnogo pun, nego zato što je prazan u vidu likvidnih sredstava, dakle sredstava koje mogu da se koriste. Pogledajte referentne kamatne stope u Rusiji. Priča je bila da Evropa neće imati šta da jede, u Evropi su 2, 3, 4% referentne kamatne stope u zavisnosti od države do države, u Rusiji su 16, 17, bile su i po 21. I jedini razlog zašto su smanjene, po mom mišljenju, je zato što tamo vlada oligarhija, dakle vladaju kriminalci, tajkuni, jedna vrsta mafije, neko bi rekao, ali to je onako baš kriminalna organizacija, gde oni kontrolišu kao veliki industrijalci dobar deo ekonomije i onda njihovim firmama to sve šteti uprkos velikim subvencijama koje država izdvaja za njih. I vidite jedno produbljavanje između niže klase, odnosno jednostavno ili tog nižeg staleža ljudi koji su, nažalost, ili poginuli u tom besmislenom ratu koji nije ništa postigao,
a sa druge strane imate bogaćenje, što je čak bilo vrlo zanimljivo i na našim nacionalnim frekvencijama, dakle nisu krili to, i to je sad negde oko 300 milijardi, dakle 300 milijardi dolara su oligarsi i taj Putinov blizak krug saradnika zaradili od početka ovog rata za evo nepune 4 godine. I onda kako to može da bude neka sila koja donosi spas? Priče o BRICS-u kao alternativi NATO-u, to je bila još jedna od stvari koje su se provlačile i koje se i dalje provlače, iako je NATO jasno definisan vojni savez. Naravno, i on ima unutar sebe određene probleme sa Slovačkom, sa Mađarskom, ne uklapaju se u svemu. Ali u BRICS-u vi nemate vojni savez, vi imate otvorena neprijateljstva često na granici recimo između Indije i Kine. Budi na čemu si, mislim, ne otvorena neprijateljstva, nego je Kina ušla, šta ja znam sad, ne znam tačno koliko kilometara u Indiju i praktično de facto smanjila indijsku teritoriju. Ali ono što je mnogo bitnije, Nikola, što si zaustio, jeste da BRICS nije ni projektovan tako da bude vojni savez, pa nije ni ekonomska unija u pravom smislu reči. Znači, ni na jedan način ne može da bude pandan ni NATO, ni Evropskoj uniji. Mislim da hoću malo da vratim stvari na te, kako kažem, na taj opšti generalni plan, da ne idemo toliko u detalje, a kod nas je zapravo stalno zapravo taj deluzionistički taj narativ da se nama stalno zapravo nudi neka bajka koju zapravo nikad nisu projektovali niti prema svojim građanima, recimo Moskva, Kremlj, Kina. Znači, niko tamo njihovoj javnosti nije rekao da je BRICS zamena za NATO, ili barem ja to nikad nisam čuo ili video. Niko u Rusiji nikad nije rekao da će Rusi izaći u Kladovo ili Prahovo i doći da spasu Srbe. To su laži koje su ovde projektovane. Hoću da kažem da mnogo je važno razumeti da ta propaganda koja se ovde širi kao proruska zapravo nikad nije emitovana tamo u Rusiji. Apsolutno, apsolutno. Jedine stvari koje su govorili je na svakom sastanku BRICS-a koji treba da se desi da počinje dedolarizacija sveta i videli smo da od toga nije bilo ništa, dakle slagali su. Ali sve ove ostale priče koje zaista zvuče, postoje ovde neki analitičari koji su govorili da će Rusi doći do Lisabona, odnosno vojno okupirati celu Evropu. Za sada su okupirali časov jar, tako da možda za par miliona godina, ali s obzirom na demografski pad Rusije koji se dešava, mi imamo odumiranje te države. Dakle, svake godine bez rata ili odlaze odatle ili je mortalitet takav da jednostavno, naravno, manje se ljudi, odnosno beba rađa nego što ljudi umire u samoj zemlji. I neko će da kaže, pa da, ali evo, Evropa ima problema sa migrantima. Ali sa druge strane, ako pogledate vesti iz ove godine, Rusija je primila desetine hiljada Korejaca, dakle radnika iz Severne Koreje, i preko 1 milion Indijaca koji će do kraja godine raditi tu. A da ne govorimo o Uzbecima, da ne govorimo o Tadžicima i drugim. Tako da, ako jedni imaju neke probleme, a i drugi imaju iste takve probleme, onda gledate šta je ono što će vama doneti ipak neke benefite. Ko vam je bliži? Mi ne možemo da menjamo našu geografsku poziciju. Možda da imamo loš odnos sa Bugarima. I sigurno smo ga imali kroz istoriju, ili sa Hrvatima, ili sa bilo kim, ali tu smo gde smo. Rusija je daleko, Kina je daleko. I jednostavno mislim da oslanjanje njih u tom nekom kontekstu ne može nama doneti ono za šta mnogi predstavljaju kao neku vrstu slobodnog sveta ili nečega što će osloboditi nas iz kandži ovih ili onih. I mislim da je naša pozicija, zahvaljujući domaćoj politici ovde, uništena na takvom nivou da su mnoge od tih priča zapravo služe kao neka vrsta mesijanske priče. Znate, sigurno, evo, ti si hrišćanin, ali mnogo ljudi je govorilo o tome, ne znam, Isus dolazi sledeće godine, tako se isto kreirala priča o Putinu i o, znači, jedno idolopoklonstvo, što, da podsjetim, u pravoslavnom ili generalnom hrišćanskom svetu nije dozvoljeno po Božijim zapovestima, a to je ovde stvoreno sa tom pričom o Rusima na Dunavu. Ti si snimao, Igor i ti ste snimali emisije kao i ja o, recimo, prvom srpskom ustanku i svi znamo da su Rusi već bili na Dunavu, a znamo i da je prvi srpski ustanak propao. Tako da, čak i da dođu na Dunav, neće doći u Kladovo na Dunav, nego bi došli negde drug da vidimo da i tu neće završiti. Tako da...
A čoveče, kakva priča bre o Dunavu. Poslednji put kad su došli ovde, doneli su nam komunizam, uništili monarhiju, uništili državu, uništili tradiciju, uništili veru, ako hoćeš, uništili sve. A to kad si rekao za te mesijanske ideje, one zapravo i nisu mesijanske u hrišćanskom smislu, one mnogo više liče na jevrejski mesijanizam, zato što priča o ruskom caru je bukvalno prekopirani jevrejski mesija. Znači, onaj koji dolazi kao vladar i pravi zemaljsko carstvo, ne nebesko. Tako da je ta rusofilska kvazi propaganda o ruskom caru, ona je zapravo, koji dolazi na konju i spašava celu stvar, ona je u stvari kopija jevrejske mesijanske ideje, a ne hrišćanske koja je potpuno na jednom drugom, mislim, nivou. Ali ono što bih hteo da se vratimo malo, Nikola, na ovo što je aktuelno, znači na ovu katastrofičnu situaciju, jer ti sada danas vidiš, recimo, gde jedan ministar, nebitno je, mislim, mi imamo negativno mišljenje o svima njima, ali taj, recimo, Siniša Mali, koji je rekao da idemo u katastrofu, da moramo hitno da uzmemo stvari u svoje ruke, u svojoj zemlji, da odlučujemo o svom nisu, o energetici, o opstanku, o preživljavanju, i vidiš njega, vrhovnog boljševika Aleksandra Vučića, koji kaže, Siniši Malom kaže, nemoj da širiš nervozu. Znači, ja sam to i očekivao, znaš, da zapravo ta igra na toj ivici opstanka i na ivici zapravo preživljavanja i na ivici opštih tih sankcija i još jednog frontalnog sukoba sa Zapadom ide zapravo do posljednjeg momenta i da onda možda u nekoj, da kažem, u nekom overtime, ono kao u produžecima vremena, se donese ta odluka koja je morala se donese pre 10-11 meseci, kada je zapravo nova američka administracija nama rekla, evo doći će vam Marko Brnović, a dajte nacionalizujte taj NIS i krenite nekim drugim putem. Pa eto, vratio bih i tebe još malo na taj moment. Da li ti očekuješ da se krene sad u tu nacionalizaciju u roku od 7-8 dana, pošto je pomenut taj rok, ili misliš da će to ipak da se vuče tamo možda do februara, čak i do marta, dok zaista ne dođe do jednog vidljivog kolapsa privrede i nafte i gasa? Koliko sam ja razumeo iz ovih aktualnih vesti, sankcije će trajati, a mi imamo, verovatno tih 7-8 dana neće značiti ništa, nego je to Vučićeva kupovina vremena. Nažalost, evo već 13, skoro 14 godina traje tih 7-8 dana ili 2 nedelje koje su ključne, sećamo se i te priče, dok neko drugi ne kupi NIS. Između ostalog se pominjalo da bi mađarski MOL to mogao da uradi. I sad ako malo pogledamo situaciju, znamo da je Orban u dosta slučajeva, ne samo da sarađivao sa Vučićem na raznim planovima, već je i za Kremlj podrivao određene interese NATO pakta, odnosno rušio koherentnost evropskih sankcija. I sigurno bi im značilo više da oni to preuzmu nego mi, kažem, koji nemamo više ni šta da ponudimo, a i postavljamo se u tu ropsku poziciju prema svima, pa i prema Rusima. Samo ta nam je nekako pozicija valjda najdraža iz nekog razloga. Zaista ne znam zašto, verovatno zbog te propagande. Mislim da to što Vučić radi i govori, psuje Bajatovića, govori Siniši Malom da bude miran, mislim da je to jedan način isto obraćanja javnom mnjenju, odnosno ovdje domaćoj publici, u smislu toga da je on i dalje taj kontrolor. Oko njega su uvek uspaničeni ljudi koji ne znaju šta će da rade, a on je kontrolor svega, a zapravo mi ne kontrolišemo ništa. Mi smo u potpunoj katastrofi i mislim da, ja to često govorim, da ćemo tek vidjeti koliko ova država trula kada ovaj režim ode, odnosno padne sa vlasti ovde. Ali tako mislim isto da će nam doći neke katastrofe, možda i ova sa NIS-om na naplatu, onako u jednom momentu, jednog dana ćemo se probuditi i reći kako je moguće se ovo desilo. Pa ako smo imali već upozorenja mesecima, kao što si rekao, početkom godine unapred, i da preuzimamo neki novi tok, dakle, menjaju se geopolitičke okolnosti, menja se konstelacija snaga, ne menja se onako kako su nam rekli na aktuelnostima, ne menja se onako kako nam govore svaki dan i probijaju nam glavu po raznim YouTube emisijama, nacionalnim frekvencijama, već se baš suprotno od toga dešava. Valjda treba jednom da idemo u skladu sa
tim promenama, a ne da onako idemo, kako kažu, protiv čitavog sveta, jer to možda zvuči ovako lepo i zanimljivo, to je ideja negde i u Rusiji, da se oni bore protiv čitavog NATO-a, čitavog sveta, pa tako i mi, ne znam, da smo pobedili 90-ih NATO pakt i tako neke budalaštine koje su se ovde plasirale. Mislim da ovaj put treba da naučimo nešto iz tih grešaka i da dobro razmislimo koja je zapravo naša strateška pozicija dobra. Evo, pokušali smo tu stratešku poziciju s Rusijom, sada se nalazimo pred mogućim nestankom energenata koji su osnovni za život. Ja bih napomenuo još jednu stvar. Svaki put kada imate povećanje energenata i kada dolazi do volatilnosti cena, energenti su zapravo ta lokomotiva ekonomskog, odnosno rasta cena na malo. I vi po rastu cena na malo vidite zapravo šta se dešava. Svaki put kada su energenti veći, odnosno njihova cena, samim tim će biti veće sve što kupujete, cena bilo čega drugog. Što znači ogroman pad životnog standarda i možda čak i totalni slom privrede. Kao što vidimo, samo bih se nadovezao još ovo, a negdje uvezano sa celom ekonomskom temom i ekonomskom slikom Srbije, da Jakov Vučić i dalje dovlači neke strane investitore, okupatore u Bor, u Majdanpek, te Linglong, te Zijin, više se ne zna ni koje su to sve kompanije, a sa druge strane investicije polako počinju da opadaju i vidimo da te firme otpuštaju radnike ovdje. Pa sad zamislite koliko će još ljudi da bude otpušteno u ovom sada periodu narednih meseci, ako se ne nađe neko rešenje koje bi bilo dobro za nas. Ali očigledno Vučić i Kremlj imaju jednako mišljenje po tome da nacionalizacija nije rešenje, nego treba da bude ponovo ropstvo nekom drugom ili šta već. Nikola, hvala ti za ovaj put. Ovo nije naravno bio kraj našeg razgovora zato što smo iscrpeli teme ili činjenice ili podatke. Njih ima na stotine i na desetine. Ja sam namerno Nikolu malo držao u ovoj, da kažemo, više opštijoj ravni, a manje u detaljima. Kao što sam se ja trudio da ne iznosim nekakve detalje previše ovde. Na kraju krajeva to činimo stalno u našim emisijama. Dakle, moj neki plan je da sa Nikolom ovo radimo da tako 7, 10 ili 15 dana kako se namesti. Ja bih naravno volao što češće da vam bude malo zanimljivije, da ne budem to stalno ja. Tako da, Nikola, u svakom slučaju, da ovde stavimo ne tačku, nego tačku zarez i da se vidimo uskoro, da damo neki novi uvid, pa možda kad bude to za 7-8 dana taj odlučujući nekakav postupak Vlade i Vučića povodom NIS-a, pošto je rekao da je 7-8 dana kao neki rok, pa da možda baš tad se čujemo i da napravimo novu emisiju. Šta misliš? Ja sam za. Meni je bilo jako prijatno, nadam se da i tebi i nadam se da i gledalcima.